gospođo Kostadinović, evo večeras smo na promociji publikacije koja je rezultat zaista dobrih istorijskih radova naših učenika osnovaca. Kako je vaše viđenje eto ovog vida motivacije naše dece da istražuju, da uče svoju istoriju? Mislim da je ovo jedan veoma lep vid motivacije za mlade ljude, za učenike prvenstveno. Susreću se sa nekim sećanjima svojih predaka, članova svojih porodica, o događajima u kojima su ti ljudi učestvovali. I koliko je lepo odjeknuo ovaj konkurs u gradu, govori to da je na konkurs pristiglo nekde oko 80 radova. Različitog uzrasta, ima i baš najmlađeg uzrasta od prvog do četvrtog razreda i to nas posebno raduje. Vrlo je lepo bilo čitati te radove. Kriterijumi kojima smo se vodili prilikom ocenjivanja i vrednovanja radova bili su ti koliko su učenici uspjeli da istoriografske teme spoje sa literarnim, ta njihova veština, zatim autentičnost, originalnost, to je ono čime smo se rukovodili ocenjivanjem i vrednovanjem radova. Svi radovi su lepi, to moram da kažem. Vidi se koliko poštovanja, divljenja, zahvalnosti imaju za članove svojih porodica i sa koliko poštovanja su slušali, uglavnom su takvi radovi, priče i sećanja njihovih baka, deka, roditelja, koliko poštovanja i divljenja imaju za te svoje pretke. Koliko je važno negovati našu tradiciju, sećati se naših predaka? Vi ste na čelu takve ustanove, pretpostavljam da vam je potpuno jasno koliko je to važno prenositi iz generacije na generaciju. Tako je, kulturno-prosvetna delatnost je jedna od aktivnosti i delatnosti našeg arhiva i mi to stalno poštujemo i negujemo, želimo da negujemo kod naših mladih sugrađana. Mislim da je veoma važno da se interesuju za zavičajnu istoriju, za prošlost našeg grada i ovo je takođe jedan od načina da oni doprinesu nekim budućim pokoljenjima. Eto, ta knjižica naći će svoje mesto, ta zbirka njihovih radova naći će svoje mesto u našoj biblioteci, u arhivu i služit će kao možda izvor za istraživanje ili neki izvor svedočanstava jednog vremena.